Zdravo. Dobar dan, dobar dan. Ti si u Nemačkoj? Nemačka, Italija, Holandija. Voziš? Vozim. Odlično, ja želim da napravim jedan serijal, da zovem naše ljude, da nam kažu kako je na zapadu, što se tiče namirnica, situacije, imali panike. Namirnice ima. Jer oni predstavljaju da je totalna nestašica. Nestašica je trenutno za jestivo ulje suncokretovo. Maslinovo ima koliko hoćeš. To govoriš za Nemačku? Nemačka, Italija isto. Znači, ostalo su, šećer, brašno? Šećer, brašno ima. Sve ostalo ima. Cene su malo u odnosu kod nas, da kažem, takše, jeftinije. Jeftinije cene? Mleko, brašno, hleb je malo skuplji. Pa dobro, zavisi koji hleb. Pa to. Vi tamo jedete bolje. Litar ulja suncokretovog u Nemačkoj je 4,99, u Italiji 3,99. I retko se nalazi, mnogo retko. Jestivo ulje? Jestivo ulje. A brašno, razlike? Brašno ima, brašno je oko 50 centi kilogram. Imali redova, imali nema. Panike, imali nema. Trpanja nema. Namirnica? Nema, znači kod njih je, da kažem, sve normalno. Dizel je malo skuplji, oko 2 evra. 1,90 je u Sloveniji, 1,70, 1,80 u Italiji, u Nemačkoj 1,90 litar dizela. Rekao si Holandija, čudi mi se. Holandija... To je zemlja hrane. Holandija je puna, ima svega. To je primjer. Srbija, da smo pametni, imala bi svega. Hleb ima, hleba ima, a hleb se kreće u Holandiji od 50 centi do 2,5 evra za veknu hlebu. Šta kažu koju vrstu obični hleba. Ljudi kad je u pitanju ovo u Ukrajini? Koga osuđuju? Različita su mišljenja. Neki osuđuju Ukrajince, neki osuđuju Rusiju, ali većinom osuđuju Ukrajince. Većinom su za Ruse. Moje mišljenje. S kim sam ja razgovaram? Nemačka, Italija, Holandija. Da, u tom delu. Italijani su većinom za Ruse. Ajde. Da, 100%. A kaži mi, došao si na odmor, šta? Da, tako mi je. Koliko imaš? Dve nedelje. Kako si putovao? Sve okej? Okay? Sve okej, okay, preko Slovenije. Slovenija, kako je tamo? Ima li tamo hrane? Pa nisam ja svraćao. Nisi svraćao? Znači, benzinska pumpa, znači samo eto to, 1,90. 1,91 je litar pumpa u Sloveniji. Dok je si ovdje? Venede. Aj, kaži ime i prezime, ja znam, ali Goran, da zna naravno. Goran Anđelković, u Pirotu Anđelko i tako. Majstore, vidimo se. Pozdrav. Uživaj u Pirotu. Hvala. Ćao.